Malo dalje od gomile flaša nalazi se kontejner. Iako kontejneri nisu mesta za bacanje stakla, bolje je i u kontejner ili pored njega nego na mestu koje ugrožava sve, od dece koje se tu igraju preko saobraćaja do životinja. Milica Ranić, čije se kuća i firma za vađenje šljunka nalaze preko puta bačenih flaša, kaže da je ovo kap koja je prelila čašu kada je u pitanju odnos prema životnoj sredini i deci. Evo imamo školu na nekih 50-60 metara od puta koji je jako prometan, koji povezuje ovamo dva grada. Ovamo je selo Vidovo, ljudi idu preko da prema Raševici, prema ovim selima tu prolaze. Ovde deponija je bila pre neku godinu prepuna sa takvim smećem. Mi smo to sve očistili o svom privatnom trošku, izvezli, da bi omogućili ovoj deci ovde i školice, da mogu da se igraju, da dođu na izlet malo ovde. Plus ovde u komšiluku, svaka kuća ima 2 do 3 unučeta, male dece koji ovde baš tu se igraju. Deca vole malo i u pesak, malo širina da se igraju. Ali eto, imamo i nesavesne građani našeg Čepura, gde dođu da sipaju, gde im padne na pamet, gde im najbliži, gde im najzgodnije, tako da je juče ovde sipano najgore staklo. I deca da se poseču i u staklu ima i đubrišta i stvarno prevazišlo svaku meru. Znači moramo da stanemo jednog dana tome na put zakonima ili nečim da se to supre. Milica Ranić kaže da vremena nisu laka, pa ni ona više ne može finansijski da podnese čišćenje tuđeg otpada. Da sam mogla, ja sam stalno održavala to da čistim i da sklanjam te deponije o svom ličnom trošku, da sklanjam taj šut. Više sredstava i ja nemam i stvarno ne mogu da se izborim sama. Znači, ja molim sve savjesne građane da prvo to ne čine, a drugo molim i nadležne organe da mi pomognu da se supre ovo javašluk više sipanja šuta, smeća, otpad građevinskog materijala, organske materije i neorganske, sve i svašta. Ovaj slučaj je prijavljen nadležnim u opštini. Jutro sam prijavila, pošto je juče kad je to urađeno bio neradni dan. Još niko se nije oglasio od nadležnih organa da nešto preuzme. Da li ste vi spremni, ukoliko biste znali ko je to uradio, i da kažete i da svedočite, jer to kažu inspektori da je to problem, da ljudi ne žele da navedu ko je to uradio i da svedoče? Pa dugo godina sam i ja bežala od toga da prijavim ime i prezime nesavisnih građana koji to rade. Međutim, pošto više nema svrhe njihovom ponašanju, ja sam odlučila da ću da budem tako je će stvarno sa imenom i prezimenom da izađem pred nadležnim organima i da kažem. I zato još jednom, molim sve građane, ne sipajte više šuta. I stvarno ću po imenu i prezimenu svakog da prijavim koji bude sipao. Znači, krenut ćemo od danas i svakog ko bude sipao, ime i prezime, taj uradio. Jer ne možemo drugačije da se izborimo. Moramo na taj način. Osim flaša, do šputa koji vodi ka Vidovu i na okolnom zemljištu ima puno raznoraznog otpada. Milica Ranić kaže da bi građevinski šut mogao da se baca u takozvane materijalne kanale koje prave njene i ostale firme koje eksploatišu šljunak. Potreban je samo dogovor i poštovanje tog dogovora. A za ostali otpad Čepurce stvarno treba da bude sramota što ga bacaju van kontejnera. Ako se toliko ulaže u podizanje kvaliteta života u selu, mogli bi meštani da učine napor i prestanu sa bacanjem smeća gde god je njima zgodno, jer je to što rade jako nezgodno za životnu sredinu i zdravlje njihove dece.